to radiš? To pišeš? Ja, nemoj po rukama. Ja. Flomaster. Što si ispisala 100? 100. A što ne pišeš po svesti? A? Gdje ti je sveska tvoja? Evo ti papira. Pa evo. Što dobro crtaš. Ja, kako ti je to dobro. Kako ti kažeš I know? Što su radila? Kako kažeš I know? A kako kažeš nemoj? Nemoj, a gdje ti je? Kako kažeš tata? Tata. Gdje je tata? Spava. Jel spava tata? Ja. A kako kažeš mama? Mama. Tata. Tata. Joj, što si šarala. Baš ti je to dobro? Da. Dobro, ja. Ajde, čao. Reci čao. Pa ja, mama da ugasi, neću ja ići nigdje, ali reci čao. Čao. Dobro.